Niški zavod za transfuziju krvi apeluje na građane da daju krv. Zaliha ima, stabilne su, ali je potražnja velika. Doktor Mirjana Todorović Simović, vođa tim ove ustanovi iz Niša, kaže da je u pirotu odziv dobrovodnjih davalaca uvek dobar, što i tekako znači ovoj službi, ali svim zrastenim ustanovama kojima se prikupljene jedinice krvi prosleđuju. Niški Zavod pokriva uh, veću teritoriju uh, od Bujanovci Preševa pa do Negotina, Kladova i Prahova, uključujući Pirot. Ovaj, tako da naše zalihe su za sada stabilne, mada um, su letnji meseci kada su godišnji odmori, dobrovoljni davoci odlaze na ovaj, godišnji odmor. Tako da apelujem na sve ljude dobre volje da se odazovu v, humanom ovom gestu i da dođu i da doniraju svoju dragocenu tečnost. Zalihe su za sada stabilne, ali se ne zna u kom trenutku kada i koja količina krvi će biti potrebna i zato potrebne su nam sve krvne grupe. To je privilegija pre svega zdravih ljudi da mogu nekom da pomognu i da obezbede spasu nečiji život. U ovom trenutku potrebne su jedinice krvi svih krvnih grupa. Sam čin davanja krvi ne traje dugo. Dobrovoljni davac krvi može biti svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina starosti koja prolazi taj pregled lekara ovaj, koji se sastoji od merenja nivoa hemoglobina iz kapilarne krvi, merenja pritiska, da su davoci dobrog opšteg stanja, mada naši dobrovedni davoci znaju ovaj, kako treba da dođu na davanje, kako pripremljeni, ovaj, prolaze taj osnovni pregled i ukoliko je sve okej, okay, ukoliko se oni osećaju dobro, uh, prelaze na davanje koje traje otprilike vrlo kratko i ovaj ta krv se onda distribuira dalje. Akcije dobrovoljnog davanja krvi se u Pirotu organizuju tri puta mesečno. Doktor Katodorović Simović ističe da je saradnja sa dobrovoljnim davalcima i crvenim krstom Pirot izuzetna i dobro je vidjeti da ima sve više mladih ljudi koji se opredeljuju da budu davalci krvi.